Prvi put na manifestacijama kada je organizator Zoran Kisić u pitanju, u svakom slučaju, ako ne prvi put, što se mene lično tiče od kada sam ja voditelj, nisam imala priliku da vidim ovu mladu, zgodnu, atraktivnu damu koja će da nam se pridruži ovde na sceni i za njenu pesmu Voliš li me ti svakako da možete glasati ukoliko vam se dopadne, ona zasigurno hoće, još samo da čujemo pesmu. Dakle, Arijana Ači Kelečević, Ači izvoli. Na koju ćeš stranu, ne veram.